Nema veze odakle. Ajde. Oče nas koji si na nebesima, da se svetine tvoje, da dođe carstvo tvoje, da bude volja tvoja na zemlji kao i na nebu. Pogled nas služi, daj nam na nove razrosnan dogove nabi, kao se dobi u takvom obrviću na svoju. Ne uvedi nas i da se ne liba nas od zloga. Hvala Oči, Sinu i Svetome, a veku, veko, vekova, amin. Gospode, pomoć, Gospode, pomoć. Molitva vam svetih otaca, naših Gospode Isuse Hriste, Bože naš, pomiluj nas. Amin. Čeka mi je na zdravlje spasenje. Kale, svakom po jedan. To nosi kuće svakom po jedan. Svakom po jedan. Šta, svima po jedan? Da, nek nosi. Pa daj mi vaške kutiju. Izvolite. Pa prije, ko je domaće? Čekaj. Izvolite, sad mi dobi red. Gospodine, nosi kući i ruke. Izvolite. Daj Bože, amin, Bože, daj. I sve toga duha, amin. Da, Vinka. Daj mi još jednu kutiju. A vi? Izvolite. Sad ćete mi dobiti, nemojte me gledati. Vi ćete da dobijete, nego ne mogu. Ima za sve dobro. Ima za sve dobro. A u stribu. Za sve ima dovoljno, molim vas. Jeste li dobili? Kale, ovdje na dva mjesta. Na dva mjesta, evo. Da, ništa više. Znači, evo, to je to. To je to, Kale. Ovo je iz VDS-a, ovo je uživo. A sad, kao nagrada, majica VDS-a. Da, evo je majica VDS-a. Sad ćeš da dobiješ majicu? Okreni s druge strane. A moju majicu da slikam. Prema meni. Znači da slikam moju majicu, Kale. Evo. Kale, dodaj jedan ceo hleb, molim. Evo ceo hleb. Za ovu gospođu. Hvala. Evo, izvoli. Sad ćeš da dobiješ... Ja neću da se snijam, a... Sad ćeš da dobiješ majicu, ja i ti Kale imam iste majice. A, pa da... Vesko, dobro što ne stara teza. Evo da služi majicu. Vidi, pogledaj. Eš, vesko, dobro što ne stara teza. Slikaj. E, tako, Kale. Gorijeto. Treba biti humor. Soli. Soli, vesko. Nema soli. Nema sol. Neko donese sol. Ajde, prijatno ručaj, ima mnogo ljudi, ima mnogo ljudi. Hoće neko žitije da čita? Žitije? Hoćeš ti? Gde ti je to? Šta? Da čita žitije. Prolog da čita. E, a kako se čita, koji je mesec prolog? Kako se čita, koji da... Molim, brate, kakav slog? Gledam ću. Koji je danas? 19. 16. 19. 16. 19. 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